Posle nešto više od mesec dana građani od ove nedelje mogu da koriste autobus kao prevozno sredstvo ne bili stigli do posla. U saobraćenom preduzeću Lasta Srem u Staroj Pazovi kažu da su polasci iz staropazovačkih naselja prema Beogradu u funkciji od ponedeljka 4. maja, a da će međumestni saobraćaj početi u petak 8. maja. Ja mislim da može da bude bolje. Što se tiče usluga i sam taj prevoz ne znam. Što se tiče Laste. 40 godina znam kako ide. Sad kako će dalje ići to lovo meni ne znači ništa jer ja uvek kolima dolazim, ali lepo da kreće, hvala Bogu. Ovo preduzeće do sada je prevozilo zdravstvene radnike i zaposlene sa teritorije opštine koji rade u Beogradu. Preventivne mere važe i za putnike i za vozače i nadalje. Lastim vozači već od prvog dana imaju zaštitnu opremu, znači obavezne su rukavice i maske. Naši autobusi se tri puta dnevno dezinfikuju i peru. Putnici takođe treba da se drže preporuka struke da svaki putnik po ulazku u autobus ima rukavice i zaštitnu masku da bi zaštitio i sebe, a i druge. Pored toga na stanici u Staroj Pazovi građanima će se meriti telesna temperatura, a tokom prevoza neophodna će biti distanca u autobusima što će kontrolisati redari. Građani koji su kupili mesečne markice za mart, a iskoristili ih samo za pola meseca, moći će da se od 1. do 15. maja voze sa tim markicama.